Gorane, šta je bilo? Nini. Zašto nećeš da učestvuješ u zadatku? Zato što sam moralna podrška. Kakva si moralna podrška? Pa ko je rekao da možda bude neko moralna podrška da ne učestvuje u zadatku? Zato što sam ja to rekao. Ti si to rekao. Znači jebeš nas sve ove. Ja te ne jebem ušte. Po šta se radi? O čemu se radi? Pa ne, nije bitno sada čemu se radi. Kako nije bitno? Vrlo je bitno. Šta se dešava? Ako ja mogu da mi ova stoka na 115 podigne srčani pritisak i 175 i da idem 4 puta da ne može da mi spusti pritisak, zašto ti ne možeš da učestvujem? I učestvujem, zašto ti ne možeš? Pa nisam rekao da neću da učestvujem, nego neću da učestvujem na ovoj probi sada. A zašto nećeš? Zato što imam moje motive. Znači bojkotuješ? Ne bojkotujem, nego imam moje motive. Imaš tvoje motive. Tvoje motive da jebeš nas 13-oro. Nemoj da sereš, Zoki, imam svoje motive. Pa ne, koji ti kurac? Koje tvoje motive imaš? Boli te kurac, koji su moje motive? Pa bojkotuješ zadatak. Boli te kurac, koji su moje motive? Čekaj, znači bojkotuješ zadatak. Boli te kurac, radi. Boli te kurac što radim. I sad me ostavi na miru. I sad me ostavi na miru. Neću da učestvuješ. Neću da učestvujem. I sad razguli. Samo nemoj da se deraš na mene i nemoj da si mi se slovom jednim više obratio. Ja sam rekla si ti nutrak. I da ti ne treba ne jedna, nego ni jedna prilika, jer si nutrak. Dođi mi, zatraži još jednu priliku da ti dam da razgovaraš sa mnom. Ma jebi se ti i tvoje prilike. Dobit ćeš kurac. Idiotu. U dupe. Klasični idiotu.